hostess, so rainbows and a bonus. She got a but could not count to 10. Now she got lots of different Ćao, danas smo u emisiji Šta ja znam. U osnovnoj školi Simeona Radnicki intervjuišemo mlade talente 7. i 8. razreda. Kako se zoveš ti i čime se baviš? Ja se zovem Taran Jovanović i bavio sam se sklapanjem Rubikove kocke. Je li teško naučiti sklopiti Rubikovu kocku? Pa nije. U početku nije, a posle ide sve lakše. Šta je najteže savladati? Po početku. Ali taj početak vam daje motivaciju kad naučite sam ovaj početak. Onda možete još više da budete brži, da ostvarite što veći uspeh. Jesi bio sada na nekim takmičenjima? Jesam, ali ta takmičenja su bila, tada nisam baš znala dobro da slažem, to je bio već početak i nisam ostvario veliki uspjeh. Planiraš možda da se prijaviš na još neko takmičenje i pokažeš šta znaš? Ne verujem, ali možda. Kako si ti naučio da slažeš Rubikovu kocku? Šta je tebe tu zainteresovalo, šta te je privuklo? Pa prvo mi je mama to pokazala, ja sam bio oduševljen, bilo je jako teško savladati samo jednu stranu složiti, a posle sam vidio da jedna strana nije neki veliki uspeh, vidio sam kako znaju celu kocku da slože, onda mi je bilo čudno. Jedno sam ja htio da naučim i to je to. Ima više vrsta Rubikove kocke? Ima. Koje su najpopularnije ovde kod nas? Mislite, vrsta kocke? Da. Pa, ja mislim 3x3 je najviše, da. A od tih svih vrsta koje postoje, koje je najteže složiti? Šta je najteže? Megamix, ja mislim, da. Tako se zove vrsta kocke. Hoćeš se i dalje baviti tim i pokušati da naučiš i dostigneš ono što si sad naučio i prevaziđeš to? Ne verujem. Ne. Odustao sam od toga jer mi je to pokvarilo ocene. U 6. razredu još. Ne verujem, stvarno. Jel se baviš još nečim? Šta još voliš da radiš? Treniram trenutno kickboks i to mi daje veliku motivaciju ovako i volim to mnogo. Zašto baš kickboks? Šta tebe tu privlači u kickboksu? Pa ima dobro nije običan kickboks, ima i tajlanski kickboks, to je tajlanski boks. To tradicija nikome me privlači. Kako su oni prema tome, kako su dali sve za to. Mislim, prema tome, spremi se daje sve za to. Za to su oni... Jesi ti za ono da mladi treba više baviti sportom, a manje vremena provoditi za kompjuterima i video igricama? Ba, jesam za to, ali naravno ne treba baš uopšte da se ne igra igrice. Umereno. Ja sam Jelena Erak i bavim se raznim takmičenjima. Koja su to, Jelena, takmičenja? Šta voliš od predmeta? Pa, većinu predmeta idem na takmičenja. Najznačajnija su mi plasmana republičko iz biologije, republičko iz tehničkog, okružno iz književnosti i ne mogu se setiti još. Jesi osvajala do sada neke nagrade na takmičenjima? Pa, nisam baš nagrade, ali prva i druga mesta najviše. Iz tehničkog sam na opštinskom i na okružnom bila drugo mesto. Iz biologije drugo mesto iz opštinskog i okružnog i uskoro će biti i republičko. Kako izgleda jedna tvoja priprema za takmičenje, na primjer iz biologije? Kako se pripremaš za takmičenje? Pa, učim iz više knjiga, iz više udžbenika i takođe, pošto na takmičenju imamo disekciju, vežbam disekciju bubrega i mikroskopiju i tako se pripremam. A kako izgleda priprema iz tehničkog za takmičenje? Iz tehničkog smo prvo, još od septembra, pravili maketu za takmičenje i zatim smo učili za testove i tako. A planiraš možda da se baviš biologijom i u budući, s obzirom da ti je biologija, koliko sam shvatila, jedan od najomiljenijih predmeta? Da, pa još nisam baš sigurna čime ću se baviti u budućnosti, ali to su mi prioriteti neki.
se baviš možda nekim sportom? Bavila sam se aikidom jedno 6 godina i onda sam prestala zbog škole, a sada sam počela se bavim aerobikom i planiram da nastavim. Aikido si definitivno odustala i ne planiraš da se vratiš? Stigla sam do plavog pojasa i falilo mi mjesec dana do brown i možda i nastavim nekada kad budem imala vremena. Osnovne tehnike si naučila da se odbraniš, umeš i to ti je dovoljno? Da. Kako se zoveš ti i šta radiš? Šta voliš ti da radiš? Ja sam Anđela Kovačević i volim srpski jezik i bavim se književnošću. Šta spada pod to književnost? Pišeš pesme ili... Pa volim da čitam knjige i plasirala sam se na razne takmičenja. Na kojim sve takmičenjima si do sada bila? Uspela sam da se plasiram na okružno takmičenje, ali nisam prošla na dalji nivo. Je li teško naučiti za takvo neko takmičenje i kako izgleda priprema za takmičenje? Pa jeste, potrebno je da pročitamo velik broj knjiga i da se pripremamo. A šta je tebe privuklo kod srpskog jezika i književnosti? Šta je to što ti voliš u tom predmetu? Pa, knjige. I da čitam i književnost me najviše privukla. Hoćeš li možda i u buduće se baviti? Pa, da, razmišljala. Možda biti profesor srpskog jezika i književnosti? Pa, razmišljala sam posle srednje škole da književnost nastavim. Ali pišeš pesme, voliš to? Ne. Jesi možda razmišljala da napišeš neku pesmicu? Pa ne, ne privlači me to toliko. S obzirom da voliš srpski jezik, ljudi koji vole srpski jezik vole i da pišu. Pa da, to je nekako usko povezano. Pa jeste, ali mene više privlači književnost i čitanje knjiga. Koliko knjiga si do sada pročitala, znaš možda? Pa, velik broj knjiga. Kako se ti zoveš i čime se baviš? Šta radiš ti? Ja se zovem Danilo Ćorković i mene jako interesuju automobili i volim da vozim. Dok sam bio mali, igrao sam igrice na kompjuteru, na tastaturi. Pre 4 godine sam kupio pravi volan, sve sa menjačem i počeo sam da igram igrice preko interneta sa drugim ljudima u svetu i uvek sam bio među prvih 110, zavisi koja je igrica. Išao sam na razna takmičenja u Beogradu, u kojima su bile neke male nagrade, kao što su majice, piće, tako, ništa mnogo bitno. A što se tiče automobila, redovno pratim videoklipove na internetu o automobilima, kako izlaze novi, kakve motore imaju, i to me opušta i to volim. To znači da ćeš možda u budućnosti biti neki rally vozač ili vozač Formula 1? Pa ja bih to voleo, ali zato što u Srbiji nije to toliko razvijen sport, nisam od malena počeo, tako da jedino teško, ali želim da budem arhitekta pored toga. A što se tiče te igrice i tih takmičenja, vi se međusobno takmičite ko će da prvi stigne do cilja, tako izgleda ta igrica? Da, i ko će najbolje vreme da odvozi. Kad je u pitanju formula, kad su u pitanju automobili, ko će prvi da prođe cilj. I tu si sam za volanom, nemaš nikog? Sam sam za volanom, a izuzev igrica volim da vozim i karting, koji je u Beogradu isto i odvozim veoma brzo, ispod minuta, što je super za moje godine. Znači, tebe u suštini privlači volan. Da, i vožnja. I želja mi je da naučim da vozim auto i ne mogu da očekam 18 godina da položim. Ja sam Ognjena Ristivojević i veoma dobro znam engleski. Voliš engleski jezik? Da. Šta je tebe privuklo to kod engleskog jezika? Pa kao prvo, kad sam bio mali, jako sam volio da gledam te strane crtače. I tako ja kad sam listao u kanale, ja sam vidio jedan kanal, veoma je poznat, možda smo i svi gledali, zove se Cartoon Network. I ja sam tako gledao bez razumevanja, ništa nisam razumeo, ali odjednom kad sam počeo da rastem, kad sam bio stariji, nekako sam znao sve te reči. I nekako me to privuklo. Plus, moja mama je isto radila u školi, predavala engleski. I onda sam možda od nje malo privukla jezik. Znači, nasledio si taj... I od mame i možda malo od drugih crtača. Reci mi, jesi možda dostupio na nekim takmičenjima iz engleskog jezika? Jesam, ali na takmičenje može da se ide samo do 8. razreda. Mislim, kad budete bili 8. razred. I išao sam na opštinsko takmičenje, ali nisam dalje prošao. Da pomožeš drugarima na kontrolnom iz engleskog? Da. Kako izgleda to? Jel bude, Ognjene, molim te... Pa, malo više.
zavisi kako, koliko je težak ili kako. A možda planiraš da kad odrasteš da budeš možda nastavnik ili profesor engleskog jezika? Ideš u tom smeru? Da, pa mogu da budem i prevodilac, ali taj posao se jako teško nalazi u svetu. A možda planiraš da posjetiš Englesku i da vidiš kako Englesku, oni tamo žive, pa, pored toga što znaš njihov jezik, možda da upoznaš više pa, njihovu kulturu? Mogu ja tamo da odputujem, ali jako je teško. Prvo, za to treba biti baš, baš odličan đak. Treba da se studira i sve to. Stvarno je teško. I ja mislim da za to ja ću upisati Filološku gimnaziju u Beogradu. Tamo ja imam ranije ispit, imam dva ispita. Jedan je njihov, polaže se prvu nedelju juna. Biće srpski i engleski jezik i to je to. Ja sam Emilija Jojić i sviram klavir. Emilija, zašto baš klavir? Šta te privuklo tu? Pa, kad sam imala 7 godina, roditelji su me upisali u muzičku školu i nisam voljela prvo da sviram klavir, ali vremenom sam zavoljela. Šta je bilo najteže savladati na početku? Pisanje nota i učenje kompozicija. Da li ima istine u onome da kažu oni koji su na početku da je teško uskladiti ruke na klaviru? Jest. Si možda bila do sada na nekim takmičenjima i pokazala? Negde je imala neki nastup? Nisam išla na takmičenja, ali imala sam nastup. Kako je izgledalo to? Pa u muzičkoj školi organizuju da, na primjer, jedan razred ima nastup i svaku po jednu kompoziciju odsvira. Koje si do sada kompozicije ti savladala? Uglavnom sonatine i etide. Od svega toga što si do sada, šta ti je nekako najbliže, šta najviše voliš da sviraš? Pa sonatine. A preporučuješ svojim drugaricama da probaju da sviraju, ne mora biti klavir, bilo koji drugi instrument, ali čisto da se malo posvete muzici, pa eto, možda si pronađu, možda imaju talenat. Da, što da ne. I ti sigurno nisi znala za svoj talenat dok nisi sela i pokušala da nešto odsviraš. Pa da. Imaš nekog uzora, nekog na koga se ti ugledaš, pa si zbog toga odlučila baš na klavir? Pa ne. Nisam. Planiraš možda da upišeš višu muzičku školu i da se profesionalno baviš muzikom? Pa razmišljala sam, ali vidjet ću još da li ću srednju muzičku. I da bude klavir? Da. I da možda jednog dana i ti budeš profesor klavira? Možda. Imaš takav cilj? Da. Ja sam Anastasija Zuvić i bavim se muzikom, to je sviram flautu. Koliko već dugo sviraš flautu? Pa od moje 8. godine. Zašto baš flauta? Šta je tebe privuklo? Pa u mojoj školi su dolazili profesori iz muzičke škole i bilo je puno instrumenta, ali nekako flauta mi je bila najlakša od njih i najprivatnija. Šta je kod flaute bilo najteže savladati? Pa to su te početne note, kao kako se svira ona početna, da bi savladala ono malo teže. Planiraš ti možda da upišeš muzičku školu i da se profesionalno baviš flautom i sviranjem? Pa da, ali ja sam pauzirala godinu dana zbog mog preseljenja u Pazovu, ali planiram da nastavim. Si možda pre nego što si počela da sviraš flautu imala od nekog da naslediš talenat ili si jednostavno počela da se baviš muzikom i tek tada otkrila svoj talenat? Da, počela sam da se bavim muzikom, u mojoj porodici se niko pre toga nije bavio muzikom. Znači svako od nas možda ima talenta za muziku, a da to i ne zna, ili za neki instrument. Da. Preporučuješ svojim drugaricama da probaju, pa eto možda i one imaju neki talenat skriveni. Pa da, naravno. Zato što ima puno različitih instrumenta i verovatno postoji neki instrument koji će privući. E si imala do sada neke nastupe? Pa nastupa je bilo puno i za novogodišnje koncerte i za praznike, a i 2010. godine na festivalu u Vrnjačkoj Banji sam osvojila drugo mesto. Kako izgleda tvoja priprema za nastup? Ima treme? Da, ima. Po meni, moj jedan od, gde sam imala najviše treme, to je bio moj prvi nastup, a kasnije je bilo sve lakše. Ajde nam ispričaj kako je izgledao taj tvoj prvi nastup tada. Tada sam svirala menuet i to je bila moja prva kompozicija koju sam svirala na flauti i vežbala sam sa profesorkom nedelju i po dana.
I znam da sam, kada sam izašla na scenu, pogrešila, to je prvu notu i aplaudirali su i onda sam nastavila. Kasnije sve bilo u redu, odradila si to do kraja. Pratili ste emisiju Šta znam, vidimo se sljedeće nedelje. Ćao!